Ozbiljno si bila. Ozbiljno. Pa da, moj ratelj, kao noća što je bilo? Da sam legla, spavam. Hit. Ja to znači... rekao Tani, ja rekao Tani, Tani kaže ne veruje. Na majke mi stvarno, bre. To sutra da ispiju stanku. Ja ne sam takvi snovi, ali ne znam će se desiti do kraja. Ta. On te pitao što je bilo novo. U moj san si bila. Ozbiljno. Pa da, moj ratelj, kao noća što je bilo? Da sam legla, spavam. Hit. Ja to znači... rekao Tani, ja rekao Tani, Tani kaže ne veruje. Na majke mi stvarno, bre. To sutra da ispričaš na sastanku. Ja ne sam takvi snovi, ali ne znam će se desiti do kraja. Pa ne, za kontra toga, noć ne. U san ti si bila ljudna, u ljubo stanje. Ja ne sam takvi snovi, ali ne znam će se desiti do kraja. Pa ne, desiti se kontra toga, noć ne. Da, ali možda pomenjenje bude, znaš, jer...